Misliša je matematičko takmičenje koje svake godine okuplja sve veći broj učenika osnovnih i srednjih škola. Na nedavno održanom takmičenju, između ostalih, učestvovalo je i 160 učenika osnovne škole Sremski front, od kojih je 9 nagrađeno, a 7 pohvaljenih. Nagrađeni učenici otkrili su nam kakvi su bili zadaci. Zadaci su bili veoma laki. Ko ti je pomagao u pripremanju? Da li si se pripremao za ovo takmičenje? Ja sam pripremala me moja učiteljica i moja mama. Pa neki zadaci su bili da se malo udubim u njih, a neki su bili laki, a na petom zadatku sam bila malo brzopleta pa sam malo pogriješila. To je bio jako lak zadatak, ali sam ja malo pogrešila. Sve su ostali bili laki i za mene su bili prosti. Pomagala mi je moja učiteljica i moja mama. Nije bilo teških zadataka, nego negdje nisam malo nešto razumela, ali sam na kraju uradila. Bili su lagani. I mama me pripremala. Da li si zadovoljan uspehom? Da. Među nagrađenima najbolji uspeh postigao je Viktor Sečević, kojem, pored republičkog takmičenja Misliša, predstoji i međunarodno takmičenje mladih pijanista. Održano takmičenje Misliša u školi Sremski front proteklo je bez problema. Takmičenje je organizovano tako da su bili podeljeni u 12 učionica. Kolege smo, svi smo se potrudili da se poštuju epidemiološke mere po preporuci kriznog štaba. Znači, bilo je po 10 učenika u učionicama, bez problema smo to organizovali. U okviru jednosmenskog rada u ovoj ustanovi organizuju se časovi zanimljive matematike, na kojima se kroz igru kod učenika podstiče logičko razmišljanje. Sve veći broj učenika nam dolazi na zanimljivu matematiku. Tu rešavamo te zanimljive zadatke, koliko je sa prvacima krenemo od zadataka, koliko je štipaljki potrebno, na primjer, da se okače dve majice. To su oni početni zadačici, znači tekstualni, logično kombinatorni, slažemo šibice, igramo se na časovima, rešavamo magične kvadrate i to znanje kasnije nam koristi. Republičko takmičenje Misliša organizuje se od 2006. godine. Do sada je učestvovalo više od 577.000 učenika iz 645 škola širom Srbije. Zbog epidemiološke situacije, finalno republičko takmičenje je za sada odloženo.